Velike su nevolje u raju Aneli Ahmić i Marka Janjuševića Janjuša. Njih dvoje se sve više svađaju, a sada su otišli toliko daleko da joj je Janjuš poručio da traži drugog. Namerno sam to rekla, rekla je Aneli. Šta govoriš da je tvoj upaljač, pitao je Janjuš. Oni meni kradu stvari, mogu i ja da prisvojim upaljač, dodala je Aneli. Čuj ti nju, rekao je Janjuš. Ti želiš da ja svima ovdje ćutim, odgovorila je Aneli. Kako možeš da govoriš da je tvoj upaljač, a da nije? Ako hoćeš da kradeš upaljače, ti to uradi. Nikoga neću da trpim. Da te volim najviše, neću da te trpim. Da si najbolja na svetu, a ne... Rekao je Janjuš aludirajući na nešto o Aneli. Kakva sam ja to, pitala je. Zla, ako ti se ne dopada, idi dalje, rekao je Janjuš. Njih dvoje su potom raskinuli, a onda je on izvređao njenu porodicu. Preostaje da vidimo da li će se pomiriti ili ipak ne.